Prvi TikTok će biti najgluplji od svih, ali ljudi i dalje padaju nove glupave fore dece koje žele da, brate, uzimaju Roblox profile. Tako da prvi video je, ljudi moji, kaže da daje besplatne Robloxe i naravno da traži lozinku. Znači, traži vam lozinku kako bi ušao vaš Roblox profil da vam kupi Robloxe. I, brate, kaže ko je sljedeći, maksimalno je 100.000 Robloxa. Ako neko ne zna, ne postoji opcija da kupiš odjednom 100.000 Robuxa, nego moraš, brate, da kupuješ ne znam ja koliko puta 10.000 Robuxa, a 10.000 Robuxa je, ljudi moji, 100 i nešto evra, ili ti u dinarima, ako ste u Srbiji, to je oko 10.000 dinara, zavisi koliki je kurs tog dana. Nekad može biti 11.000. Tako da, ne znam koje dete ima 100.000 evra, to jest ne 100.000 evra, 100 evra, a ne samo 100 evra, znači, brate, mora da stigne do 100.000 Robuxa. Znači, to je 100 evra plus 100 evra plus 100 evra plus 100 evra plus 100 evra, to je već 500 evra. I kaže kao, ok, za koliko stiže za 10 minuta, oh my god, hvala. Znači, nije pokazao niti da li je dobio Robuxe, niti ništa, nego kao, oh my god, hvala. E pa, ljudi moji, oh my god, hvala, recite vi meni oh my god, hvala, zato što je ovo fake. Svi znamo da je ovo fake, jedini način kako dobiti besplatne Robuxe je preko Roblox grupe. To je najbolji način i preko Roblox grupe ti ne treba lozinka, nego samo da budeš u toj grupi, ja mislim, 2 mjeseca ili tako nešto. Znači, samo da budeš u grupi, da si oko 2 mjeseca u grupi i to je to. Ne treba ti lozinka, treba samo tom vlasniku grupe username kako bi te našao u grupi i to je to. Tako da, lozinka, čim vam neko traži lozinku, brate, reci mu, brate, budalo, nisam budala kao ti, brate, ono, brate, nisam toliki idiot, kontaš, brate, kontaš. Tako da, čim vam neko traži lozinku, to je, brate, fake. Također, ovdje nema dokaza da je Roblox dat, Robuxi dati, čak nema, čak i sečeni username od TikToka. Tako da, verovatno i ovaj skemer napravio sam sebi profil, to je jako jednostavno. Tako da, i profil se, ljudi moji, zove besplatni Robux, free Robux Balkan, besplatni Robux za Balkan. Srce moje, nemoj lagati decu, brate, nemoj da lažiš decu, brate, stvarno ne mogu da nemoj. Ne verujte, ljudi moji, ovim profilima, ne verujte nijednom profilu koji vam traži lozinku, to je sve fake. Muka mi je više od ovih dečurlija koji prave fake profili i onda skemuju nedužnu decu koja samo žele Robuxe, brate. Aj, molim te, čoveče, muka mi je više od ovog, brate, je. Sljedeći video je Roblox nostalgija, znači ovako izgledao Roblox 2014. do 2017. Stari Roblox logo, svi koji ste igrali od 2014. pa do 2017. znate. Naš stari Roblox logo, a ovako izgleda trenutno sada i više mi se nekako sviđa novi logo, zato što je nekako modern ovo ono, tako da lepši mi je ovaj novi logo, ali uglavnom da vidimo kako je to izgledalo 2014. Svi smo igrali ovako neke igrice, ok, ova igrica nemam pojma koja je, ovo je onaj speed run, ovo smo svi igrali i dan danas igramo, ovo je jako zabavno. Ovo je, ako se ja ne varam, oh, Pokemon Brick Bronze, ovo mi je bila omiljena igrica, ljudi moji. Nažalost, igrica je uklonjena zbog autorskih prava, ali ja sam ovu, ljudi moji, igricu igrao dan i noć, bio sam potpuni pro, potrošio sam mnogo Robuxa i te Robuxe naravno nisam dobio nazad. Tako da, eto, bukvalno. Onda, ovo je kao neki scary lift i ovo se sjećam da sam igrao, ovo nisam igrao, ovo nemam pojma šta je, ovo je, opet nemam pojma šta, ovo je naravno svaka tajkun igrica, sigurno ste, ljudi moji, nekad u životu, u vašem Roblox životu igrali tajkun igrice, ovo su, brate, igrice, ono, najgluplje igrice ikada, želim da završim svoj tajkun i poslije da izađem iz igrice i više nikada je ne igram. Bukvalno, tako da, onda ovo je jailbreak, ovo se i dan danas igra, jako zabavna igrica, ovo nemam pojma šta je, iskreno. Ovo je, joj, zombie escape, brate, ovo sam ja igrao, bio sam, ljudi moji, pro u ovoj igrici, znači klao sam, ljudi moji, ove zombije kao niko, bukvalno, znate kako sam je klao, genijalan sam bio. Onda ovo, nemam pojma šta je, iskreno, i to je to. Eto, iskreno, dobro, neke igrice sam igrao, neke ne, Pokemon Brick Bronze zauvek u mom srcu, znači ta igrica, brate, mnogo je bila dobra, mnogo je bila zabavna. Sljedeći video kaže stara Roblox sećanja, part 1, lajkuj ako se sećaš, ajde brate, lajkuj ako se sećate i da vidimo, pazite, moj brat pravi video u CapCut, ok, stari Roblox logo, Prison Life, Tix,
Jo, ljudi moji, ako ste igrali Roblox od 2014. pa do 2017. U stvari ne znam kad je Tix umro, kad su ga uklonili, ali ljudi moji, Tix je bila najbolja stvar. Znači, vi ste, ljudi moji, mogli da napravite igricu i da napravite fake profil i da u toj igrici budete 20 minuta ili koliko već i vi biste dobijali te Tixe i te Tixe bi mogli da pretvarate u prave Robuxe i tako bi mogli da kupujete stvari za Robuxe, a da ne potrošite ni jedan pravi dinar u pravom životu. Kako da zaboravim Tixe? Nikad ih neću zaboraviti. Nikad. Bukvalno mi se plače sada. Ok, onda je ovo It's Funny. Iskreno, ona je youtuberka koja se i dan danas drži jako dobro. Mislim da na svakom videu ima po milion pregleda, tako da nikad je nisam gledao kao klinac kad sam igrao Roblox, zato što nisam ni znao da postoje ljudi koji igraju Roblox na YouTube-u, iskreno. Onda imamo kao stari Roblox avatar za telefone, onda imamo opet Pokemon Brink Bronze, ja vam kažem, ova igrica je bila jako popularna. Sve kidare 2000, ne znam ni koje je izašao, su igrale Pokemon Big Bronze. Samo najjače kidare su igrale, brate, Pokemon Big Bronze i ja sam bio jedan od njih. Zauvek Pokemon Big Bronze, zauvek, brate, zauvek. Dobro, da idemo dalje, like za stari Roblox. Like za stari Roblox, ljudi moji, ako niste lajkovali ovaj video, lajkujte, brate. Zato što vidite, kaže like for old Roblox, znači lajkujte za stari Roblox. Ja ga lajkujem, zato što stari Roblox je bio, a znate šta, nije to to, nego kada ste dete, gledate na stvari drugačije. Gde je moja mama? I ona sad, ljudi moji, ide do kupatila, već sam ovaj video pogledao i kao što vidite, njena mama se zeza sa gospodinom u tuš kabini. Kao što vidite, malo mu ona vrcka ovo, ono, razumete, on kao tapše, kao ajmo, ajmo, ajmo. I kao što vidite, njena čerka, dušo, ovo je kao šokiran, kao oh my god, rekla sam da izađeš i sad će čerku da, brate, udari u glavu. Tako da čerka je bukvalno uvatila mamu kako se, ko zna šta je ona tu još htjela da uradi. Hvala Bogu pa je došla u trenutak kada je tek sve počinjalo. Zamislite da je došla u trenutak kada je to već, znate, bilo pred kraj. Ljudi moji, sljedeći video će da nam pokaže, to jest da nam pogodi godine, znači koliko imamo godina. Znači, za vas koji ne znate, ja imam 21 godinu, tako da vidjet ćemo da li će ovaj video pogoditi moje godine. Znači, video kaže izaberi broj od 1 do 10. Broj od 1 do 10, ajmo trojku. To ono kao trojka, rođen sam u martu, mart je treći mjesec u godini, tako da. I sada moramo da stavimo puta 2, znači 3 puta 2 je, ljudi moji, 6. Ok, mislim, znam toliko matematike. I onda dodamo plus 5, znam, ovako, idemo 3x2 plus 5, to je 11, onda x50, da, i onda to je 550, i onda idemo x1771, to je jednako 900, ne, nisam, ne, šta sam pogrešno uradio sad, majke, ti nije taj broj, jel da? 1771, pa šta sam ja uradio? Jel moguće da ja ne mogu da zapamtim brojeve? Znači, plus 1, kako, 1771, 1771, ok, evo ga, to je 2321. Ljudi moji, jel moguće da ja ne mogu sa kalkulatorom da izračunam brojeve? Ako si već imao rođendan u ovoj godini, dodaj plus 1. Imao sam u martu, tako da plus 1, to je 2322. Onda moram da oduzmem godinu mog rođenja sa tim brojevima. Aha, okej, znači 2322 minus 2001, to je, jel te, godina mog rođenja, 2001, tako da dobro, to je jednako, okej. I sada, ljudi moji, izašlo je 321 i mislim da kontam. Znači, trebao bi da imaš 3 broja. Jeste, 3 broja imam, 321. Jeste. Prvi broj je broj koji si ti izabrao. Jeste, ljudi moji, izabrao sam broj 3. Tako je, jeste. A posljednja dva broja su tvoje godište, to jest tvoje godine. Jeste, 21, bukvalno.
okej, ovaj video jeste pogodio moje godine, ali ovo je, koliko se ja ne varam, prosta matematika, kao, mislim, sorry, prosta matematika, šta o čemu ja pričam, prosta matematika, nisam mogao da izračunam sam, nego sam morao s pomoć kalkulatora, izvrti su moju prostu matematiku, daj molim te. Pišite u komentarima da li ste vi radili ovo zajedno sa mnom i da li je ovo, ovaj, jel te, kao kviz ili šta god je pogodio vaše godine. Sada je vreme da proglasim pobednika za dve adoptne životinje. Prvi je username dexmod1213, želeo bih crnog psa, divan si čovek. Otcu, najbolji si, obožavam te i ja bi tela čoklit čov čova zato što nikad nisam imala legendary peta, lepo izgleda. Moj username je una22233 i naravno želim svima sreću. Ako mi se neko od ovih pobednika ne javi, morat ću da zaberem drugog. Pobednici neka mi se jave u opisu ovog videa, to jest ne u opisu nego u komentarima. Eto, čestitam pobednicima i javite mi se, please!